je bio baš naporan dan na poslu, pa jedva stoji na nogama i bilo je toliko ljudi. Da, jasno sam, moram još i danas je kiša padala, baš je bilo katastrofa na poslu. A čuj, ja sam danas radila, pa mogao bi malo pomoći oko ručkama. Ma daj mani, ma si ti reski postoji, onako ti radiš to svaki dan, možeš i danas. Da, muški i ženski poslovi. Pa dobro je sine, nemoj plakat, pa budi hrabar, pa dečki ne plaču, pa budi muško, sve će biti okej. Okay. Ajde vidimo se, idem na trening. Ti opet na nogama, pa zar ne znaš da taj sport nije za djevojčice? I mama i tata čitali pripovjetku Duga, ni jedno ni drugo ništa nisu naučili. Ne dopustite da se to dogodi i vama. Čitajte s razumijevanjem i iz svega što pročitate nešto naučite. Dinko Šimunović, Duga.